Pozadini se čuje drmež zato što sam ja tamburaš. Eto, upoznali ste u prvom vašem vlogu. Ako mi je ovo prvi vlog, sad znate da sam tamburaš. Dakle, pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u moj novi vlog, dobrodošli na novi YouTube kanal, vama valjda novi. Miroman Rat, ovo je moj uvodni dio, dakle, pozdrav svima ljudi, danas je subota 15.8.2020. godine, 20 sati, 28 minuta. Ne da vidimo te nove naočale što imam, baš su ti lijepi naočale. Prije nek što krenemo sa vlogom, prvo moram reći da imamo Marko Martinović vlog s majice koju možete naručiti na Instagramu u porukama. I da, ako jeste novi na YouTube kanalu, molim vas subscribe-ajte se, to mi puno znači i tako znam da me podržavate i da vam se sviđa ovo što radim. Ma šta ti hoćeš, mala, a? A šta hoćeš ti? Šta se zapravo dešava? Ko što vidite, tu iza mene nekakva fešta i djeca koja previše, malo previše vrište. U biti, šta se dešava na fešti? Moja sestra, moja mlađa sestra Monika ima krizmu, tako da stavimo njenu krizmu. Sad ću vam ukratko... Sad ću vam ukratko pokazat malo na kojem stadiju je trenutno fešta. Trenutno smo na drmešu, evo ovako to izgleda. Oni plešu, ja sam vloger danas, moram biti vloger, to mi je posao. Ja sam to mi zapjevala prva, gdje su moji tri metara drva. Sam tri. Vidimo drmeš, trenutno ples. By the way, mi smo vam svi folkloraši, tako da svi znaju plesat drmeš, da nije da bez veze udaraju. E da, ovo je moja tetka. Wow. Ja želi, danas me pitala kad ću ja biti u vlogu. Evo tetka, evo sad si u vlogu, živa tetka. Tetka je isto vloger, ko što vidimo tu, ona snima live na Facebooku. Ovo tu su tamburaši koji sviraju na sestrinoj krizmi. A ova tu cura, to je sestra koja ima krizmu, Monika. Bravo. Cure kažu da hoće biti u videu, ali morate doći sve se skup, ne vidimo se. Tako. Hoće nešto reći ili ćemo se sam gledat? Zašto? Ovo sad sasvim slučajno snimam, kao nije bio plan da snimam, ali rekao ajde ipak ću vam snim da vidite i ovu krizmu. Ovi ljudi što pričaju sami s sobom, to su najgori ljudi, to ludo. Zato ja pričam stalno sa sobom. U biti, nije bio plan da snimam ovu festival, kao snim ću vam i to jer što ne. Tako da, ovo će biti video koji ću vam snimat kao rođendan, odnosno pokazat ću vam na šta je fešta ličila do kraja fešte. A šta je bilo, cure, šta vi stalno dolazite, ha? Evo i mene. Subscribe-ati, lajkat. Ova, ona zna sve što treba. Subscribe-ati, lajkat, zato što ja njega gledam od njegove sve epizode i sve što godim. Ja nisam znao da epizode imam. U biti, uživajte u fešti sad. Stavljam još te. Ajde, reci. Subscribe, lajkat. Malo mi udala kameru, ali ne veze. Thank you.
te dali. Rasta se jedno rana ispod grana Jorgovana, ljepotica od sirena rana. Noćas mi se luduje, noćas nemam se rana. Nada je to užna. Kakva prava? Da. Mogu na plat, Marko, snimanje. Evo, bake, baka, skidamo ravac, bez grža, paz ovo. To su te nogice. Vire ti bake duše, baka nam se uživila više nekad meni radi ručak. Ajmo, bako, joj, gori baka! Nek se zna da te volim ja. Brla! Zasvija,
lepa ovoga uva. Kiša pada, a ramena suva. Kiša pada, a ramena suva. Dakle, šta se sad dogodilo? Znači, poslije ove Makarene i tih zadnjih pjesama, mene je ublatu, tu me uhvatilo spavanje i apsolutno nisam završio vlog. Ne, nisam se napio, već me samo uhvatilo spavanje, ja ne pijem. Dakle, ovo je bio jedan eksperiment, čisto da vidim hoće li imam se svidjet ovaj tip vloga. Nije bio plan da snimam ko što sam rekao na početku vloga, ali rekao aj pokazat ću vam i to, snimit ću to da zabilježim i taj dan. Tako da nije neki svakodnevni tip vloga, već je nešto drugčije, ali nema veze kao što kaže moj mrt koji se naručio na Instagramu. Porukama. Probat ćemo i ovo pa ćemo vidjeti kako će proći. Tako da neću više pričati, ukratim ovu priču. Hvala svima koji su pogledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako jesu, subscribe se na kanal, to mi puno znači. Pokažite svojim prijateljima na kojeg ste tipa nešto na YouTube nekog novog. I to je to. Hvala svima još jednom, to je to što se tiče ovoga vloga. Mi se vidimo u idućem vlogu. Budite mi svoji. Ajmo, peace. Baš me zanima kako će ovo proći.